pa ja ne trpim kad drugi priča. Zamara se kad ćutim. Poštenije da ti to kažem nego da pričaš, a da te ne slušam. Nego da smišljam šta ću reći čim ispregneš jezik i poturiš priču. Bare meni ne treba zboriti kako to ne valja i kako bi bilo bolje ponekad i drugoga čuti. Bilo bi bolje za drugog, ali i za mene ne bi. Svak gleda šta je za njega bolje. Jedino bi mogao slušati. Kad bi mogao nekako sam ispred sebe stati i sam sebi sve pričati ispočetka. Ne sviđa se ja ni sebi. To je meni najmanje milo. Tu sam ja najviše oštećen. Ali kad nešto pitam, odgovor me ne zanima. Ne tiče me se šta ko misli, nego šta ja mislim, to jedino ne znam. A šta misle drugi, znam bolje od njih. Že reče ja...